Draga Mirjana, dobrodošli u Narodno pozorište. Ovo je naš jedan u nizu susreta kada smo na vašu inicijativu pokrenuli, da kažem, ovu, pravno da kažem, proceduru primanja dara velikog Miroslava Čangalovića. Mi smo pre nekoliko mjeseci obeležili u našoj konceptu sećanja na velikog umetnika 10 godina od smrti Miroslava Čangalovića. To je samo jedan od načina kako želimo da otrgnemo od zaborava najbolje. A ko je najbolji, to potvrđuje vreme. I zbog toga je muzej neobično bitan, jer to je ono rešeto gdje vrhovni sudija procenjuje ko je taj koji je zaslužio da bude duže pamćen. Pa evo, pošto je tako zvaničan, kada kažem da je stvarno ovo za mene jedan svečani, pomalo dirljiv trenutak, normalno, jer ovo sve je i moj život na neki način. I da se zahvalim vama zato što posle dugog godina čutanja i zanemarivanja mnogih umetnika koji su ovde dali krvno i suze, među njima je bio moj otac, eto im konačno se ta njihova i njegova kuća setila da su nekad poseli. Zašto se to desilo, ja ne znam. I znam da mi je to bilo nekako, onako, vrlo bolno. I dok je tata još bio živ, i ne samo otac moj, nekako su ti velikani otišli sa izvesnom dozom gorčine, tako kažem, nikad nisam analizirala zašto iz ove kuće. I prosto su imali neki osjećaj da su zanemarili i zaboravljeni. To je možda i normalno, što kaže. Ali stvarno umetnici žive dok živi publika. I ta publika koja pamti moga oca i koja pamti to veliko vreme, posebno Beogradske opere, ono polako, što kaže, odlazi. I zato je izuzetno značajno to što, eto, došao je trenutak, trebalo ga je samo sačekati, da eto se, da počnete da sistematski prikupljate te sve, sve kažem, ta sećanja i sve te predmete koji još uvek eto tako postoje. Nažalost, ono što sam, mislim, ja vama i rekla, mnogi od tih kolega, tatinih velikih kolega, su otišli sa velikom gorčinom, nema ih više, uništili su svoje arhive u toj nekom rezignaciji. Prema tome, to je otišlo, što kaže, u nepovrat, ali nadam se da to toga više neće doći. I ono što ja vama želim, da se to, znači, vi udarate neki osnov svemu tome, da se to dalje nastavi sistematski, da se to razgrana. Stvarno ima dosta nas, prosto ja sad onako kontaktiram sa tim starim generacijama, vidim kako su se ljudi probudili i kako to samo sećanje na to doba i ta činjenica da neko želi da ih sasluša i mnogo znači. Pa ja, naravno, pored zahvalnosti za sve ove poklone muzeju, ja se zahvaljujem za pomoć koju je gospođa Miroslava ponudila u rekonstrukciji značajnih događaja iz bogate i duge tradicije Nacionalnog teatra. Mislim da će mi to biti od velike pomoći. Hvala vam.